Sportsko-rekreativni centar Šumadija u Aranđelovcu je evo klizalište koje već nekoliko sezona privlači pažnju, mada ove zime vreme ne ide baš na ruku, međutim vi uspevate. Mirjana Lazarević je direktorka i evo nas povodom najavljene humanitarne akcije koja je, čini mi se, zakazana za sutra. Tako je, sutra smo organizovali humanitarnu akciju da pomognemo našem malom sugrađanju Vasiliju, za koga su već i organizovane do sada, mislim već sinoć neka predstava i još par akcija. On mora ići na lečenje u London, a naše malo njemu zaista može da znači mnogo, tako da smo došli na ideju da sav prihod, znači sutrašnji koji bude bio na klizalištu, ide znači za njegove potrebe. Naravno, mi smo nazvali akciju Klizajmo za Vasilija, ali svakako ljudi mogu doći ovako da se malo sa nama druže, da popiju kafu, da ostave neki prilog, znači nije obavezno klizanje svakako. Ja mislim da ćemo makar malo to pomoći, znači da mu bude bolje i da jednostavno ostvari ono što je želeo da ostvari u narednom periodu. U kom terminu? Radimo normalno kao klizalište od 10 do 22 časa, znači ceo dan, znači kad budu ljudi mogli da svrate, znači da ostave neki prilog, mi smo tu, znači celokupan prihod, znači sutrašnji, znači od 10 do 22 časa bit će za Vasilije. Ovo je prilika da ocenimo, evo već 1. februara počinje zimski raspust za škole do 12. februara, da li očekujete više posete i kako protiče uopšte ova sezona, jeste li zadovoljni? Mi jesmo zadovoljni, svakako čak nam je čini nam se i bolje sezona nego prošle godine, za novogodišnje praznike i Božićne imali smo najveću posetu, svakako deca tada nisu išli u školu, bilo je dosta turista što iz izvora koji su bili plus u privatnom smeštaju, tako da smo zaista bili puni po ceo dan, sada je bio malo neki zastoj dok ne dođe raspust, ali evo već od sutra kreće završetak prvog polugodišta i dečice idu na raspust, tako da očekujemo da će u narednih 15 dana zaista biti onaj jek sezone, što bi mi rekli, što se naših učenika tiče. Prema planu, dokle će biti klizalište postavljeno? Pa obično radi do 1. marta, mislim, jeste da nam vreme ne ide na ruku i ovo toplo vreme topi ovaj led i mi se zaista trudimo da to održimo, ali sa druge strane dečice se raduju s obzirom da nema snega i nemaju te zimske čarolije, kada dođu ovde opet imaju neki utisak da neke zime ipak ima, tako da ćemo do 1. marta sigurno raditi, a već od vremenskih uslova zavisi da li će to možda da se produži ili ne. I da li će i dalje za odlikaše biti besplatno? Svakako, evo sada baš čekamo te njihove knjižice i svi oni koji su bili vredni, znači koji su trudili u toku prvog polugodišta, svakako će biti nagrađeni kod nas. Kao i uvek svakog dana od 10 do 13 časova biće termini kada je najmanja gužva, da bi njih sve mogli da primimo ovde. Se nadam da zaista imamo dosta odličnih đaka i da će nam biti gužva ovde na klizalištu. Prateći sadržaj, koji su, imate li dovoljno klizaljki? Klizaljki za sada imamo dovoljne, za sljedeću sezonu ćemo već morati da nabavimo nove, ali ove godine smo, znači prošle godine smo već nabavili jednu količinu, malo ih je teško nabaviti, tako da moramo da se snađemo, čini mi se i van naše države, jer ovde zaista više nema, ali za sljedeću sezonu ćemo se pripremiti, za sada imamo za sve kapacitete. Tu i bar? Bar radi, naravno, naša zimska bašta, kako mi je zovemo, ljudi to vole da se odmore, malo prošetaju, lepo je vreme, tako da u popodnevnim časovima najviše ljudi bude, malo toplih napitaka, hladnih, čekaju svoju dečicu, tako da smo zadovoljni i pozivam sugrađane da nam se pridruže, posebno sutra, znači na ovom klizalištu, da pomognemo malo Vasiliju. Ako želi da nauči da kliza, da li neko može da pomogne? Naši radnici ovde u principu svi znaju da klizaju, tako da izlaze deci u susret, imamo joj mala pomagala, tako da se snalazimo svakako, ali čini mi se i ono što je najbitnije u ovom gradu, mislim, smešno je da mi imamo klizališta, a deca ne znaju da klizaju, tako da se trudimo da im pomognemo i čini nam se svake godine sve više napreduju i čak i mala dečica znaju već da klizaju, tako da time možemo da se pohvalimo svakako. Dolaze nam čak organizovano iz Mladenovca deca, dolaze iz Lazareca, dolaze iz Topole, tako da zadovoljni smo stvarno. Neka tako i ostane, želimo vam uspešan rad i da akcija sutra za Klizajmo za Vasilija protekne sa što više onih koji su se odazvali. Hvala puno.